Brod je jedno od najstarih, ali i najljepših sela u Gori, delu opštine Dragaš. Svojevremeno je, kažu upućeni, ovde bilo 45 zanata, jer je tu vodio put od Dubrovnika do Soluna. Iako se zbog novonastalih okolnosti mnogo promenilo, meštani uz pomoć nekih organizacija pokušavaju da vrate nešto od toga, bar na planu ruralnog turizma. U Brodu podržali smo dva smeštajna kapaciteta, porodicu Zilje i porodicu Kurti. Trenutno se nalazimo ispred smeštajnog kapaciteta porodice Kurti. Tu ćemo da obiđemo ovaj malo smeštajni kapacitet i šta on pruža, upoznati se više sa njihovim uslugama, a kasnije ćemo otići i do porodice Zilji da vidimo šta on pruža, na koji način smo im pomogli, dokle su stigli u pružanju svojih usluga i šta još treba da bi oni funkcionisali u potpunosti za prihvat turista kako domaćih, tako i stranih. Pa trenutno raspolažemo sa tri sobe u ovom trenutku, mada nameravamo dalje da i još nešto se proširimo, ako Bog da, posle ove pandemije, ako krene malo biznis, da malo više i proširimo kapacitet. Da li vam je neko nešto pomogao? Pa imali smo dosta pomoći od strane GIZ-a što se tiče toga. Nešto smo svojim sredstvima, svojim novcem uložili i dalje vidjet ćemo kako teče toga. Dvije sobe imam za prijem gosti. Opravljene su, kreveti su, sve posteline. A što se ishrane tiče? Ishrane ko kako zavisi. Neko će platiti, mu dam hrana, neko narđenu jede. A šta vi možete da ponudite? Koju hranu? Hrano se zna za narod koju hranu. Kuvano nešto, vareno za gosti, nekoj roštilj, nešto. Gosti dolazile, stavile skara ovde, pravile same. Pekle u ovaj dvor. Na skaru mesa, dva dana, sedale, sve donele ozdo same svoje. A koje su specijaliteti vaši ovde iz Broda? Šta je, vi nudite od hrane? Ovde sir, mlijeko, meso ovo šarplaninsko čisto, bilo jagnetina. Ja držim sedom krave. I od sedom krave živujem sa žena. Djeca imam dve, ali odvojene sa, svako i za sebe živujem. Može da se živi od stoka? Od stoka mnogo ubavo može da se živi. Mnogo dobro može od stoka da se živi. Stoka, ja držim sedom krave, a može godišnjo da sa strane da stavim 5000 evra. Bravo. Šta prodajete? Prodajem sira, prodajem bikovi i mlijeko prodajem po selo, u selo. Kako bikove? Bikove ovakve, evo što ovde što imam. Ovaj sad će da mi ufati 1400 eura. Evo ovaj bik. Košta 1400. Kome prodajete to? Prodajem ja po ljudi u gora i u opola. Amidža, molim. Ovde je počeo razvoj seoskog turizma. Da li ste vi spremni? Da li znate šta to uopšte znači? Turizam znam. Imamo nacionalni park. Vi, da li biste bili spremni da vi u vašoj kući primate goste, spremate hranu, spremate onu tipičnu vašu seosku hranu? Evo, ljudi žele da vide i ovo tele. Da li vi to možete da radite? Možemo. Ima Brođana koji su napustili radno mesto u Beogradu, vratili se u rodno selo i započeli nešto novo. Me počnale 5-6 godine da pravim ove brnare, kao šetalište za odmor. Turizam i da počne da se razvija turizam u Brod. Ja sam se vratio od Beograd i sam počeo sa druga ambicija, ovde sam došao nešto da menjam, ali naše ljudi posporo tega menjaje. I navike i neke druge stvari. Turizam ovde može se razvije jako dobro, ali malo treba investicije. Mi smo započeli čisto, malte ne bez investicije, ali poleka go radime. I sve nešto menjame, neki program. I vidim ja perspektiva u turizam u Brod. Stočarstvo, turizam i ugostiteljstvo. A sve mi posjedujeme tije ove. Čist vazduh, čiste reke, čista priroda. Za ovih zadnjih godina ovde seoski turizam pokazuje svoja dejstva. Međutim, ovde narod, što je ovde ostao narod,
zainteresovan je puno toga, ali sredstva nemamo, ekonomski smo slabi, inače bi puno toga uradili svašta, pripremili bi naše kuće, pripremili bi naša imanja za seoski turizam, za smeštaj, za prenoćišta. Šta možete da ponudite ovde? Ovde se može svašta ponuditi u vezi stočarstva, proizvodi, mlječne proizvodi. Šta? Sir, one naše džize, urde, jaglije, one beli sir, telad, meso, mesne proizvode i toga ima. Ja preporučujem svima, znači, rekao ću od Kosova i dalje, znači od regiona, da ne kažem i celog sveta, da dođu slobodno da nas posete, bit će oduševljeni znači, našom prirodom, našom gostoprimljivošću i našom hranom. Znači. Iz Broda ka ovom delu Šar planine, ali i ka Severnoj Makedoniji, vode i takozvane visoke staze. Zato ovde dolaze, a onda nastavljaju put brojne ekipe iz inostranstva. Treba dakle to iskoristiti, počev od smeštenih kapaciteta do gastronomije.